Veliku podršku smo dobili pri formiranju kluba od lokalne samouprave, posebno od većnika Dejana Ivanovića za nacionalne manjine i nevladine organizacije, tako da smo dobili veliku podršku i od generalnog sekretara Sportskog saveza Srbije, predsednika Sportskog saveza Srbije, Davora Štefaneka i Gorana Marinkovića. Goran Marinković inače bio i Dejana Osmanovića bio saigrač u Hajduku iz Kule, koji su tu stekli veliko prijateljstvo obostrano i on je prepoznao našu dobru priču i tako je on pozvao nas je da odemo u Beograd na razgovor, na sastanak. Pričali smo, dogovorili se sve što se tiče pomoći oko kluba, što se tiče opreme, jer klub nije bio, kad se formira klub, ne može da bude na budžet, da se finansira iz lokalne samouprave. Znači, to je sve bilo, ajde da kažem, na mišiće je bilo. On je pomogao, prepoznao, znači, sve to i mi smo odatle krenuli u tom, ajde da kažem, taj projekat je krenuo na zdravim nogama od tada.